Ćao ljudi, dobrodošli u novi video na mom kanalu. Kao što vidite, danas opet otvaramo kutije. Nisu CSGO kutije, nažalost, kao neka stara dobra vremena, ali su CS2 kutije. Nije se toliko toga promenilo i naravno vi možete da otvorite vaše besplatne kutije uz moj promo kod. Vrlo je jednostavno i sve što treba da uradite jeste da kliknete na link u opisu klipa. Jedino tada će vam raditi moj promo kod, da mi ne pišete posle ne radi, nisam dobio kutije i tako dalje. Znači kliknete na link u opisu videa, on vas odvede na sajt koji se zove CSGO Big. Ulogujete se i odete ovde gore desno na vaš profil i kliknete na promo codes. Znači pogledajte ovo, zeleno piše promo codes, ne možete da promašite. Kad kliknete tu, ukucate u ovom polju koje se otvorilo MHD. Znači samo MHD malim slovima, toliko je jednostavno, idete claim i to je to. I opet kažem, jedini način jeste da koristite moj link koji se nalazi u opisu ovog videa. E sad, kao što vidite, mi imamo $2000 balansa i sad ćemo da otvaramo neke kutije. Prošli put smo išli na neke malo jeftinije kutije u prošlom videu, da vidite kako to izgleda, da li imamo neke šanse i bilo je šansi. Dobili smo neke dobre i vredne skinove, ali ovog puta ćemo malo, ok, ne možemo da otvaramo baš ove od 2500 i od 2, jer ćemo onda imati samo za jednu kutiju balansa. Krenut ćemo sa kutijom od $100 i onda ćemo da se podižemo u zavisnosti da li ćemo da dobijemo nešto ili ćemo da izgubimo. Znači idemo na 100, 150, 200 i tako dalje. Kao što vidite, ovaj red ovde, znači to su sve kutije od 100, a možda ovu Zen Garden. Ja mislim da sam nju već otvarao u prošlom videu. Imamo šansu da dobijemo ovaj Big. Ok. Bilo je šansa da dobijemo onaj big znak, tada nas prebacuje na skroz neki drugi opening gde se borimo za samo skupe skinove. Ajde daćemo šansu još nekoj kutiji od $100, mislim ajde od 100 su, tako da ova ovde mi deluje kao ta kutija, kao dobitna kutija. E, ovaj big znak, da smo taj big znak dobili, tu bi bilo svašta. Dobro, mora prestanem da pljujem. Kutija od $100, zdravo. Idemo na kutije od $150. Ova crvena mi je odmah zapala za oko. Zove se Crimson Bloodlust. Otvaramo je odmah. Znači nećemo i da gledamo case. I ovdje imamo ove neke specijalne... To! Dobro je. Koliko vredi? Vredi 217, ok, nije neki veliki profit s obzirom da smo dali 150, trebalo bi da otvorimo još jednu kutiju, sad ovdje ima 5% za Inferno, 1% Jungle, nećemo, nema veze, otvorili smo ovdje, dobili smo profit, idemo odmah na skuplju kutiju, znači idemo odmah na ove od 200, $199 i ovdje imamo šansu da dobijemo taj znak, ali imamo veće šanse da dobijemo ovaj Sand Dune prokleti skin. Užas. Sad se malo dvoumim, ali ajde, neka ide. 250. Imamo i neke dobre noževe u ponudi. Evo ga nož, ne, kako, ovo je Neon Noir. Neon Noir od 45. Znači da već moramo da idemo na kutiju od 300. Imamo samo 3 kutije od 300, od ravno 300. Ajde, neću da baksuziram, da malerišem. Nož, ide nož, ali koliko košta? Vjerojatno 150, teo sam da kažem 150, idemo dalje, znači sad već moramo pređemo na 350 kutije, trebalo bi da imamo više šanse da dobijemo nešto dobro. Nož koji košta $50, ono 155, ok, džabe što mi dobijamo ove skinove kad to nije profit, znači nama treba da otvorimo neku skupu kutiju i da nas bukvalno usere da dobijemo skin od $2-3 000, onda možemo da se igramo, onda možemo da radimo šta hoćemo. Samo dve od ravno 400, moramo, otvaramo ovu kutiju. Evo ga Big, bravo, to, konačno. Ajde sad nešto dobro. Šta sad? Continue. Ne! Sam dva put, ne, dobro je. Šta, koliko su ove rukavice, ovo ni ne znam. Sereš me jebote. $9.000. $9.000, mislim nije ovo u dolarima, ovo je možda čak i pola, ovo je možda i $4.500, ali 9.000 ovih poena, GG, dobili smo, ja mislim, možda i najskuplje rukavice na sajtu, ono ne znam, nisu, ove su skuplje. Ove Emerald su skuplje, Emerald Web 12.500. Ok, izgleda da ova tehnika radi, znači, sajt je CSGO Big, link u opisu i MHD, promo kod da i vi otvorite besplatne kutije, možda vas stvarno usere da u nekoj jeftinoj kutiji dobijete nešto skupo, ja ne znam šta sad radim. Brate, digli smo, pogledajte balans, sa 2000 na 9616.82. Ja ne znam, možda bismo zaokružili, možda sad otvorimo neku od 1000. Šta vi mislite, od ove 3, možda čak i ova prva, ali ako otvorimo ovu za 1000 i ne bude profit, šta onda? Nemoguće da smo dobili ovo.
Ne, ovo je noćna mora, ovo je noćna mora. Ovo je noćna mora, znači da smo mi dobili, nema šanse, ja moram ovo da otvorim još jednom. Ja moram još jednom da otvorim, ljudi, znam, sad sam se zaleteo. Daj neki nož, evo, $150, koliko je? 343. Ajde, uzet ćemo da ne idemo, da ne možemo da izađemo iz ove kutije sa porazom. Da li da damo šansu? Vidi, ja bi izašao i sa 5, ja bi ostavio 5000 balansa u najgorem slučaju, ali ajmo glitch wave, moramo neki profit da napravimo. Nemoj, 5-7, brate, $10. Šta je s ovim kutijama? Ok, ova kutija mi se najviše sviđa, Dream Shot, jeste da prelazi malo balans koji je predviđen, znači $2354, ali otvaramo, ljudi, otvaramo i idemo na $10.000 balansa, nemoj ovo, mogu je rukavice da nam da $500. Ajmo Autotronic Arsenal, ajde ovako, i ovdje imamo šansu za opet ovaj big znak, najgore mi je dao, od $50, 95. Volim ove kutije koje imaju šansu da nas prebace na te big, na te big znakove, evo i ovdje ima svud, evo ga! Nije, ovo je jeftino, 111, ok, ništa, izlazi. Možda sam se već zaleteo, sad već otvaramo nasumično, sad je već malo panika mod, ok, ovo je nešto, 125, brate, sad već paničim. Ali ovdje je lako, ako gledate moje videe, ako znate kako se ja betujem, znate da ovako možemo da okrenemo balans, možemo napravimo 20k, a možemo napravimo i 0. Opet smo se vratili na jeftine kutije, ali ove kutije izgleda da imaju i najveće šanse, osim ako niste milioner. Dobro, ok, povlačim reč za sad. Povlačim reč dok ne ubodem neku dobru. Evo ova, High voltage kutija, ima ovaj big, daj nam big znak. Šta je ovo? Ovo ne znam. 27 AVP, big. Ova kutija mi se zapravo sviđa kako izgleda, ima ovog pauka, crveno, sve, moj fazon. Može, nož sam hteo da kažem, sad ću da je otvorim 5 puta. Sad ću ovu kutiju da otvorim 5 puta, znači rekao sam da mi se sviđa. Sad ćemo da otvorimo dok ne dobijemo ovaj big znak. Ili nož. Opet otvaramo, znači ljudi, ili pravimo balans, a ne može na ovo da mi stane, brate, ili pravimo balans, ili izlazimo sa sajta sa nulom, znači sa ravnom nulom, jer ovo nema smisla. Malo pre smo bili na 8000, ajde, ok, nož, koliko je ovaj, $115, a? 90, nije ni $100 nož, brate. Pazite, ova kutija ima 5% šanse za Ruby knife, a to je jako skup skin, tako da daćemo joj još neku šansu, ali šta je 5%? Šta je 5% i koje su realne šanse? Gledao, samo ovi prokleti MP9-ovi koji ne vrede ni ovde, ništa ne vrede ni u igri da ih kupite. Da li još jednom hoćemo? Još jednom ćemo, već sam se zaleteo, balans nam je na 3000, svakako smo u plusu, ali ovo nema smisla. Ovo nema smisla, čak da mi napravi, još jednom, čak da mi napravi neki, ajde big nam daj, neki mali profit da nam napravi da se vratimo, znate ono da kao možemo da igramo, jesmo ovu Zen Garden, šta, ne znam, zaboravio sam da, ajmo big, bravo big, teo sam kažem Zen Garden smo otvorili prvu i ajde opet da joj damo šansu i evo da nam big, ok, continue, ljudi, daj nam ovaj zeleni, daj nam zeleni, molim te pređi na zeleni nož, 315. Dobro, u kutiji od $100, 315, to je profit, ali u kutijama od $2000 sam dobio skinove od po $5, ono je bilo poražavajuće. Koja je sad šansa da ću ja ovde opet izvući taj big ako ga otvorim, a? Ajmo još jedan Zen Garden, izgleda da nam se posrećilo. Sad nam se posrala usta kutija sa 0.18 skinom, hvala lepo, da je ne vidimo više. Ajde, ove jeftine, ja uvek bežim kao od ovih jeftinih kutija, otvorim ih na početku, da vi vidite šta može da se dobije i onda idem na skuplje, ali ovde mi nešto sad, nešto mi govori da ćemo izgleda morati da lovimo nešto dobro iz ovih jeftinih kutija. Evo, Blood Moon, izgleda dobro, imamo big znak i košta malo. Košta realno malo, s obzirom da može da nam da onaj big CSGO big, ali nam nije dao CSGO big. Otvorit ćemo još. Ajde još jedno. Kako ima samo ta dva znaka na početku? Jel ovo isto svaki put otvara? Znači, dva znaka biga na početku. Sad! Pa de, sad nije ni bilo biga ovde. Ok, još jednom, de sad? Ajmo, Blood Moon, da vidimo, Blood.
USP od 18 dolara. Dobro, to je to sa ovom kutijom i sad ćemo ovu. Ova deluje da ima neke dobre šanse. Imamo big znak. Evo ga big znak i promašaj big znak. Najgori skin. 1.51, dobro. Opet otvaramo istu kutiju. Znači, nama tehnički ni ne treba neki skup skin odavde iz kutije, boli me uvo šta ima ovde u kutiji, znači mene zanima da dobijem onaj big znak. Asimov Infinity, evo, sve jeftinije kutije, dok ne dođem do istog balansa na kom sam bio. I na kraju otvaramo dve kutije od 1000 dolara i to je to. Evo, ova mi delo je zanimljivo, Futuristic Holograms. Ajde, hologrami, ali gdje šta je nuževa? Ali nama će da 149, ok, izgleda smo našli dobru kutiju, opet, mislim, nije profit, ali deluje mi kao potencijalna kutija za profit, nemoj, molim te, nemoj, sam sad rekao potencijalna. Ljudi, ovo je, za ovo treba da imate živce, za ovo baš treba da imate živce, evo sad ćemo ovo od 225. I ostalo nam je verovatno za tačno još jedno od, ajmo, a ne, što ne prebaci, što prebaci s rukavica, ostalo nam je za tačno još jednu ovu kutiju, open. Ne, šta je ovo? Ne, nova, brate, 0.97. Skočili smo na skoro 10.000 dolara i vratili smo se na 2.000 dolara, sa toliko smo i krenuli, bukvalno kao da smo sad krenuli. Ova mi delo je zanimljivo, nije crvena, ali Dragon's Treasure, ajde, ajmo ostani na tome, nemoj ovo za krompir da mi daješ nož. Brate, 380 dolara, nož za krompir mi da u kutiji od 500, ajde, molim te. Evo ga big, bravo, izgleda dobro, svakako ovde su samo, znači čim padne big, to su ti skupi skinovi, pogledajte ovo, Dragon Lore 80.000, brate. 3, 2, 1, continue, ajmo, nešto dobro, nemoj mi najgori nož odavde, ok, 2311, bravo, ok, ali smo i dalje u minusu s obzirom smo bili na 9000, ali 2311 za skin, super, u kutiji od 500. Ja razmišljam da otvorim tipa još jednu kutiju od 700 i da ostavim ostatak balansa, znači 3000, tehnički smo u profitu, ali tehnički mogu i da ostavim da otvaram to sve na streamu. Sad sam video još jednu jako dobru kutiju, košta 1020 dolara, Flame Blaster, pogledajte, znači pre nego što otvorimo pogledat ćemo je, pogledajte koliko nas bejtuje s ovim big znakovima, otvaramo, nema šta. 250 dolara, dali smo 1000. Ova kutija se zove Risky Toll. Rizikuj sve, nije baš ceo balans, ali košta 1825 dolara. Ali idemo. Ako ovde dobijemo big znak, a video sam ga. Ok, 1600, dobro, bar smo nešto vratili. Da li sam pametan ili sam glup, ako je otvorim još jednom, otvara još jednom, gledaj kako se smanjuje balans, kako samo vidim ide, ajde priđi, dobro, koliko? 1000, imam još jednom da otvorim i to je GG, neću, znači ljudi, koliko se brzo spusti balans, toliko ga brzo i podignemo, mislim brže ga malo spustimo nego što ga podignemo, ali kutija se zove Anita Big Win, brate, ovo je tako ono, ajde, možda nam se posreći, a nemoj ove glokove, gledaj šta je ovo Bosch nam je dao za 759 dolara, ovo je znak, ljudi, Zen Garden još jedan, ako nam padne sad na Big Win, otvaram ne, koji Big Win, šta je ovo od 0.27 dolara, Royal Riches, otvaramo kutiju od 20 dolara, imamo i Big znak, ali nam je onda, gledaj koliko je falilo da nam kao prebaci na big. Balans je ravno 1000 dolara, ostavit ću ga iskreno za stream. Znači, streamovat ćemo kanter, streamovat ćemo otvaranje kutija i ako budem imao sreće na streamu, možda neke kutije, tačnije neke skinove podelim. A vi, ako hoćete da otvorite besplatne kutije, ukucate samo moj kod, znači prvo kliknete na link u opisu videa, toliko je lako, ulogujete se na sajt, ali samo preko linka radi. Kliknete ovde na vaš profil i ovo zeleno što piše promo kod, ukucate MHD.
i to je to. Znači samo MHD, idete claim i dobili ste kutije, besplatno da otvarate. Hvala svima na gledanju, lajkujte video ako vam se stvarno svideo i to je bilo to. Mi se vidimo u nekim sledećim klipovima, možda neko novo betovanje, možda neki novi content, a motovlogovi idu svakako uskoro, znam da će ljudi da pišu za motovlogove. To je to, ćao!